na donacije Fonda za otvoreno društvo. Prepoznali su između ostalog grad Pirot kao grad koji radi na polju energetske efikasnosti i dogovor je da postavimo jednu malu solarnu elektranu na krovu ekonomske škole. Već su uplatili sredstvo u iznosu od blizu 2,5 miliona dolara, dakle 20.000 dolara. Ne znam tačno kolika će elektrana biti, planira se nekde do 50 kW. Ideja je dakle da bude i promocija obnovljivih izvora energije, ali je takođe ideja da uključimo tu solarnu energanu u sistem škole, tako kažem, i da sve uštede koje škole ostvari zbog potrošnje električne energije od te elektrane vratimo školi za druge namene, za usavršavanje profesora, nastavnika, za upotrebu neke opreme. Dakle, nećemo za taj iznos smanjivati iznos prema školi, ali ćemo s druge strane promovisati energetsku efikasnost, obnovljive izvore energije i ja se nadam da će tu biti znatno uštede. Ekonomska škola ima dobru poziciju, mi planiramo nekoj doglednoj budućnosti, baš smo razgovarali o tome da iskoristimo krov sportske hale K, da vidimo da li možemo da još napredujemo ka energetskoj efikasnosti, da umjesto bojlera koji se tamo non stop koriste za naravno tuširanje igrača i sportista, napravimo solarni kolektor za zagrevanje vode, ali to su već neki drugi planovi. Ovo što ste vi pitali, dakle, realizacija, ja se nadam, neću prvi polovinu sledeće godine.